se ide dalje, sve ta služba Bogu da nas primeta. Neka je blagosloven na sveto pričešće koji ste mnogi danas primili. Neka bude na slavu Božju i na spasenje dobro duša naše i svega našega. Neka je blagosloven dan kada vas Gospod sabira u svete hramove, u domove svoje. A kada smo u domovima Božijim, onda smo mi i deca Božija, a kada smo deca Božija, onda smo međusobno braća, naši najbliži rod i srodnici. Nedelja je jedan od dana, braćo i sestre, u godini, a ima ih više u toku, godine, u kome slavimo najveći praznik naš, najveći događaj u istoriji našeg spasenja, a to je Hristovo spasenje. Znači, treba da znamo da je svaka nedelja, kako to narod kaže, mali Vaskrs. A kada je to tako veliki praznik nedeljni, onda smo mi kao hrišćani kršteni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga pozvani da taj dan posvetimo Bogu. Gospod nam je dao mnogo dana u toku godine da se brinemo onome što zahteva naše telo i naše telesne potrebe. Ali nam je odredio jedan dan u nedelju da posvetimo posebno Bogu i sebi. Bogu kao praznik sebi, da malo razmislimo ko smo, šta smo, odakle smo ovde, ko nas je tu poslao i šta je cilj i smisao našeg života. Zato kada dođe nedelja, braćo i sestre, da ostavimo sve svakodnevne poslove. Imamo dosta dana, 7 dana, 6 dana da posvetimo sebi i potrebama svojim, ono što naše telo traži, a taj 7. dan na koji je Osmiješ u starom zavidu zapovedio, da bude posvećen Bogu. A kada posvećujemo nešto Bogu, mora da znamo da to najpre posvećujemo sebi. Onome što je pravo naše. I mnogo što razvijamo u ovom svetu naše. Ali narod kaže u poslanicu, to naše čije nije bilo i čije neće biti. Ali je naše ono što učinimo za slavu imena Božijega i što učinimo za nas i naše spasenje, naše duše. To je naše. Ono što učinimo neko dobro delo prema bližnjima svojim, tamo da posavjetujemo nekoga koji zlo čini, a da to ne čini, tamo kada nekoga nahranimo i kada nekoga udovoljimo njegovim potrebama, to je ono pravo naše. To se nikada ne odvaja od nas, i to nas prati i u ovom i u ovome životu. A ovo drugo materijalno, mi ništa nismo donili na ovaj svijet. Mi smo nasledili blagodat Božiju i ljubav Božiju, dobrotu Božiju, da sa njome koristimo. To nismo doneli i ne odnosimo sa sobom, ali nosimo dobra dela svoja. I zato kao hrišćani moramo da razmišljamo dobro i ozbiljno šta činimo u životu, u čemu provodimo život i kako ostvarujemo svoj životni put ovde na zemlji. To nas crkva uči i to treba da znamo, zato ponavljam još jedan put, ovaj 7. dan, nedeljni dan, da ostavimo brige svakodnevne, kojih imamo i suviše, ali da se sedmog dana skoncentrišemo na jednu osnovnu brigu, da Boga proslavimo, da se setimo svoje duše i da se svi zajednički ovde Bogu pomolimo.
mi se može moliti Bogu svugde. I u domu svome, i treba da se molimo. I tamo da radimo, tamo da se mazimo, i kada putujemo. Uvijek se može moliti Bogu. Ali najprilagodnije mesto jeste hram. Da se tu saberemo i kao što to veli jedan svetih apostola, molitva zajednička i mnogi ima veliku moć pred Bogom. Dakle, svi se ovde udružimo i činimo jednu veliku molitvu Gospodu koju Gospod prima i uvažava. Na svakoj liturgiji mi pročitamo tekst Svetoga Evanđelja. I na taj način imamo priliku, braćo i sestre, da i mi, evo posle 2000 godina, čujemo šta je to Gospod govorio i činio u vreme svoga života ovde na zemlji. Pa danas i tim apostolima koji su zapisali reči Hristove, četiri evanđelista, i to što su napisali i čitamo na svetoj liturgiji i u nekim drugim okruženjima, imamo priliku da čujemo, da saznamo šta je da Gospod govorio, učio i šta je Gospod činio. A činio je velika dela, čudesna dela, božanska dela. I govorio je, kao što je velika svjetovacka otac, kako nikada, nikada je govorio. Njegova reč je bila obična ljudska reč, ali ta reč imala silu blagodati Božije. Ta reč je ulazila u srca i duše ljudske, donosila im radost, otkrivala im pogled na život u ovome svetu i na život uopšte. Tako smo i mi danas čuli jedan divan odeljak iz Evanđelja, kada je Gospod Hristos činio jedno veliko delo, iselio jednog teškog bolesnika, koga su doneli, kada je Gospod video veru, ne samo onoga koji je bio donet, nego i veru onih koji su ga doneli. I obratio mu se rečima, čedo, oprošteni su grijesi tvoji, ustani, uzmi udar svoj i hodi. Da, tako je Gospod Hristos, ideš i veru njihovu. Zato je i tako i rekao, nazvavši ga čedom svojim, blagoslovio ga i iscelio ga od teške bolesti. Nije to bilo jedino čudesno djelo Hristovo. Mnogo. Zapisane su samo jednim delom. A koliko je Gospod Hristo čudesne dela učinio, to je ostalo zapamćeno u narodu, koji se kasnije prenosilo kao sveto predanje. Na svetom evanđelju koje je zapisano, nauka Hristova i dela Hristova, ali sveto predanje koje je sačuvano ono što nije zapisano. Kasnije je to zapisano u delima svetih otaca, pomoži i čestiti ljudi. Dakle, danas smo čuli jedno iscelenje, ali to iscelenje je prekodile reči idi i ne greši više, što znači da je posljedica njegove bolesti bila greh njegov. I ne samo njegovo, braćo i sestre, svako neko zlo delo koje vam se učini u životu našem, koje doživimo, znajte da je to i posljedica greha. Greh rađa zlo koje ne može biti nekažnjeno. I ovo što danas dešava u našem narodu, i ne samo u našem narodu, u čitavom svetu, ova teška bolest, virus, korona, kako je razvijaju, nije to slučajno. Kada vidimo šta se dešava sve u svetu, kakve nepravde, kakve zločine, kakva nečasna dela, to Gospod gleda i ljudi se najčešće sete toga i sebe onda kada ih postigne neka nevolja. A tu ti naš narod kaže, bez nevolje nema bogovolje. I mi se često puta ne setimo toga nikada, ali kada se nađe neko zlo, neka nevolja, onda se pomozi Bože,
gde si Bože? Tada se setimo. Zato Gospodin dopušta ovo što se dešava, da bi se setili pre svega Boga i svega onoga što činimo i u životu. A nažalost, kao što rekao, mnogo zala, mnogo nevolja, mnogo bezakonja, mnogo nepravde ima u ovome svetu. I ovo što je Gospod dopustio, dopustio je da se setimo svega toga. Gospode, ljudski je grešiti, kaže i naša narodna poslovica, ali je ljudski se i pokajati. Mi grešimo po nemoći, slabosti svojoj, a kajemo se po milosti i blagodati Božjoj. Kajanje mi se opraštamo od svojih grehova, molimo se Gospodu, Gospod je gotov jer zna našu slabost, našega tela. I uvek kada se obraćamo, pa i najveći zlikovci, kada se obrate Bogu, Bog ih oprošta. Sjetimo se onog razbojnika koji je bio razbojen za krstom. Bilo su tamo dva razbojnika. Jedan je hulio na Hrista. Ako se Sin Boži, pomozi sebi i nama. Ovaj drugi takozvani blagonazumni razbojnik ga je izobličavao, rekavši, ne govori tako, mi smo i pravedno osuđeni, jer smo činili dela zla, a on nikakva zla nije učinio. I u tom raspoloženju on se obraća njemu sa rečama, sedime se Gospode u carstvo tvoje. A Gospod mu kaže, zaista ti kaže, danas će biti sa mnom u raju. Dakle, veliki grešnik, veliki zlikovac je bio, zato i osuđen, i sam kaže pravedno osuđen, ali se pokajao za to što je činio i Gospod mu je oprostio greh i uveo ga sa sobom u raj. Velika pouka za sve nas. Grešimo po svojoj slabosti, po svojoj nemoći i po svojoj navici često. Ali treba uvek da setimo da to nije Bogu ugodno. A sve ono što nije Bogu ugodno, to nije ni dobrođen za nas. Zato Gospod i popušta nevolje da bi se setili ono što činimo i da bi se pokajali. Mi smo narod koji greši, a narod koji se kaje. Bilo je grešnik u našoj istoriji, velikih grešnika, ali bilo je i velikih pokajnika. Kao što je u Starom Zavetu bio car David, velika ličnost, napisao je psalm 50 pohvalnih psalama Gospodu. Činio je nekoliko teških grehova, ali se pokajao, Gospod je prostao, kao što oprašta i svim drugim onima koji to čine i koji se kaju. Neka bi nam Gospod, dragi braćo i sestre, dario dar pokajanja. Svi mi grešimo svakodnevno, ali Gospod je milostiv i čeka da mu se obratimo. Imamo crkva je uvela i ispovest, velika tajna. Kao što je pričešće velika tajna i ispovest je velika tajna. To što ispovedimo iskreno sa obećanja, to što nećemo činiti, to Gospod i oprašta i briše to iz naše životne knjige. Zato, ako grešimo po slabosti, da se i pokajemo kao hrišćani, kao oni koji imaju dar i blagodat Duha Svetog. Neka Gospod blagoslovi današnji dan i sve vas koji ste ovdje su tebe gram. Neka bi dao Gospoda i oni drugi koji nisu u hranu i njih privede, ne radi sebe. Nije Gospodu potrebno naše pokajanje i naša proslava imena Božjega, ali to potrebno nama. Nama je potrebno, zato neka Gospod privede i njih da bi koristili sebi. Neka Gospodu pokojive duše ovdje koje počivaju. To je kraj našeg zemljskog života. I ovdje ove duše koje su sahranjene sa velikim značajnim ličnostima čekaju jedan veliki dan. Dan koji je nagovešten, dan koji je preskazan, a to je dan kada će Gospod ponovo doći u svet. Ali ne u smirenju i u krotosti, nego kao pravedni sudija, da svima da ono što su zaslužili. Zato se potrudimo
da što više imamo dobri dela u svome životu, da bi nam Gospod dao ono što Gospod daje onima koji mu slede i koji ga ljube. Neka je blagoslovi današnji dan i blagoslov Božije svima vama, sada i uvek, uvek, uvek.